ćemo bili. Pusti ti njih, učini zbog mene, brate. Pa da ne možemo da nađemo, zato što si ti na početku filma. I ne možemo to ponovo da snimamo. Pa zato što je party breaker. Zato je tako uživamo. Pa ne ponovo da snimamo. Kija, imam ideju. Ajde. Ajde, bez komentara. Ako sam krenula da pričam s njom, ja ću da pričam sa njom. Nemojte kolektiva. Sene, pošto je ona najpametnija. Ustala je, samo je niska, devojka. Ne mogu prvo sen. Zašto kažeš da ustaneš? Ti stojiš. Tačno. Profesionalac. Profesionalac je uvek profesionalac. Dobro, mogu da snimim ja i mogu ja da snimim. Ajde, snimim. Hvala ti, Nadežda. Hvala ti puno za ovo. Znači, prvu scenu, prvo si sceni jebote i poslednje gde ništa ne govori, samo treba da budeš. Spavaj se, bre. Ti normalni, bre. Spavaj se. Sede do 10 ujutru za spavanje. Okej, spavaj. Okej, nema E, bote, znači, ali veruj mi da niko me nije dobro. Pošto sam napadnuta sa svih strana, sad ću budem party breaker. Ne, sad to radiš iz inata. Sad to radiš iz inata. Ako smo Slobodan i ja se posvađali, opet smo se izdigli i uradili profesionalno, zato što hoćemo da... Ja sam jučer radila sa veli, meni nije dobro. Hoćemo, ona je trudna, ove su bili... Ne, sad ne se uključe svi sa strane koji nemaju veze. Samo sebe.